košarot nemam tipa nekog kezembe. Da, to ga još i nije. Nemoj uzaditi, možeš Ajmo, mečne, zmajevi! Danas grmi na mene. Neka bude gratis. Solo da ga kupiš. Mogu i kako da kupiš. Prškuški, 1000 dinara, 1000 dinara prškuški nove vojne. Jakni, 1000 dinara, Biraj, Kajševi, 2 za 500 dinara. Ima najviše i doma. On je Imaš ženu i djecu. Nisam nikad se ženio, nisam malo sam rodio. Svi su, hvala Bogu, dobro, pa sad mu je rođendan, pune 3 godine, sad 3. 50 kila, puno je. 300-400 grama je, ne znam koliko je sad hleb, a ono, tipa je već Meni se u šrak je napravljena kubasa, jedno sam shvatio. Nisam znao prvo šta je. Mislio da je miš. Kad ono šrak. Urak je 4-5 komada. I ona hladne dole mačka koji. Imao sam i 2 vucova, to smo otišlo, to je šta je tamo. A nakusik se tede čičički jebika. Ali tamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A ta kje vkusi nakusik? Da, teško je tamo. Koliko? Znači 12 komada treba da pride. Adidas. Pičke ovako. Sigurnosti nema. Da, to je ono što se ne zna, to znači oni... Dajte! Da se ne povrede. Uder se pojedina, dajte. Uzmem onda ovo. Ovo je September. A ne znam, neću. Imam telefon. Uder se pojedina. Ajde, ne,
Konkurencija? Ajde. Dobar dan. Kako ste? Ovi, jel da? Vidite škarmo glava. Dobro, i to jeste.